Da nađem ruku. Stala mi ruka. I to je poklon. Šta, brate, da. To je poklon. Imamo svega. Ovo je isto poklon. Ovo je poklon, da. Nemoj to dirati. Mora. Vidi sad. Ne radi. Brate, šta ne radi? Produžni. Ajde, pošto ću ja ušinuti, a ti si brži i mlađi. I da, tako sam prosuo sad pivo. Jel jesi? Čekaj, prosuo je pivo po svim produžnim kablovima. Je tako. A prate, pravim... Ćemo da ga uključimo pa ćemo vidjeti da li je po njemu. I ovu epizodu ću vas ja voditi. Jesi upalio? Jesam, brate. Ja sam i za sad ništa, brate, ne cvrči elektricitet, niđe, brate, tako da nije po produžu. A neće to da cvrči, to je... Aj stisni ovdje on. Kako nespremni ulazimo. Buraz. Ali fali još jedno. Šta još jedno, brate? Dok ti objasnim, proći podcast, čekaj. Ne znam šta da isključim, šta je ovo? A brate, zašto moram... Ne, slušaj, nemoj ništa dirati. Znači, moram jako pažljivo da se sagnem, jer postoji šansa da ovim mokrim dupetom udarim u ovo i da sve padne. A dobro, brate, cijela epizoda skupljamo, brate, po studiju. Sve što je ispalo. Opa, neonska svetla, bude me i sna. Šta? Besprekorno spremni za podcast. Tako je. Nakon 3,5 minuta. Te bra. Je li to bilo od početka, brate? Od početka. Nećemo iz početka. Ma nećemo iz početka, neće biti Milak će da bluruje. Te razumeš, ili će. Ali će da bluruje, a? Milak će da bluruje. Pa ajde, šta bi falo. Ali bluruj. Kurs nemoj blur, nego onako samo stavi crni kvadrat okolo. Ono bednije i sigurno je lakše. I tvoju facu. Mala tvoja faca, ali sa istim pivom, da se vidi pivo. Ali, brate, ne možem moja faca, jer će biti duguljasto. Moraš 4 moje face. Preko piva. Dobro. Ali da ti gore smanjim glavu kod grlića ili da strečujem? Spljoskaj. Da te napravim. Malo je, da. Dobro. Jer se mi čujemo. Pokazao si da još ljudi uđe i ovdje, znači fizički ne postoji šansa da više ljudi uđe. Može, ali brate, mora legne ispred svih. Bukvalno. Jel stvarno ulaziš neko? Da. Ja. Znaš što nije loše? Kupimo 4-5 invalidskih kolica i da ih imamo ovdje i onda možemo da ih... Ali brate, ja i ti bi uzeli prvu epizodu bi uzeli. Sedeli, da. Jako je, Pa zato što je, brate, sedište koje se pomera. Ko je pravo? Što je baš dobro. Ko je pravo? Evo ga. Sti pravo. Pena treba se skine vodom. Evo te kakav... Bukvalno... Kad smo kod pene, ček da se obriš. Znači, sam počeo da penim. Nema majica, klimu još uvijek. Ta majica, nema klima. Nema, mi smo, znači ljudi nam se javljaju da nam džabe daju klimu i onda se više nikad ne javljaju. Nema klima, da. Možda bude do sljedećeg puta, jer se nije čovjek javio, brate, par dana i onda se javio jutros. Ali ja nisam mogao. Ja sam bio ček sad polako. Tako da, možda bude klime, ali kako sada stvari stoje, čekat ćemo još. Klimavo je. Pre poklona. Imamo baš dosta poklona o kojima treba pričamo, ali pre poklona treba pričamo o Mazdi CX-5. To je o našoj braći Car Vertical. Odličan auto. Mazda CX-5 koji, brate, ima neko jako čudno oštećenje. Kao da je... da je pocrneo i sad se ljušti. Bukvalno to. Mazda i, brate, ima... Ali on je ceo takav, brate. On ima na još par mesta isto tako. Znači, na par mesta izgoreo, brate. Čak i po staklu. Brate, ne, ovo je... Šta je ovo? Ne znam, brate. Bela tečnost po celom autu. Brate, ovo nije slučajno. Ovo ništa nije slučajno. Ovo nije slučajno iscurilo, brate, u kofer od motora pol litre masti. Ovo je, brate, da li opet ta ljubomorna bivša ili šta je, ali buraz... I ima više... Ovo je isto slikao. Uglavnom, možda ljudi znaju. Mislim da su čuli. Car Vertical, naša braća. Da. Ukucaš broj šasije u aplikaciju ili website i on ti izbaci sve što možda te zanima vezano za taj automobil koji ti verovatno kupuješ. Jer šta ćeš drugo, moraš se neko prevesti, brate, od tačke A do tačke B na 4 točka. Ne možeš više, biciklom muka ti je, toplo je. Da. A ja ću te udariti ako si na biciklu. Verovatno hoću, da li slučajno, da li namerno, zavisi od doba dana. A sa ovim
kako smo rekli, jad na 20. Jad na 20. Znači, na ovu 20%. Uslugu 20% popusta. Biće dole sve. Sve će biti, sve vam piše isto kao što ova Mazda CX-5 ovako izgorela, uljuštila se. Možete da vidite da se vaš auto nekad ljuštio, gorio, bivao kraden i slično. Da li je prešao, koliko ne kaže čovjek da je prešao i slične prevare, brate, koje mogu da ti prodaju kada ti prodaju auto. Da. Dobra vest, ne šištim više iz nosa, nadam se. Otkud to? Nešto se desilo, samo je jedan dan se unlockovalo. Jednako se brinem kad odjednom ozdravim, kao i kad se odjednom razbolim. Jednako se brinem, brate. Danas mi je bilo 2 sata, sam imao u grlu onaj prehlada, želi da ti bude prijatelj moment, ali mislim da sam išao decline i sad neće ništa biti. Jer mi je sad okej, jer sam zaspao opet posle podne i imao sam neki isto bizarluk od spavanja, jer me sunce, kažem, već drugi put udara kad spavam u dnevnoj i onda sam bukvalno, nešto sam se, znaš ono kad se vrtiš, kad progledaš odmah, znaš ona prva se, kad se, naš Windows loading, diže sistem, da. Da, tako da je to. I još jedan update, da, nema više masti u koferu, rešili smo. To se desilo... Dobro, kako si rešio masti? Samo sam luftirao sve non stop se otvarao i to i sad više ne, sve okej, ne smrdi više. Dobro, mislim okej, pa bilo i realno. Nije, nabavio bi drugi kofer za motor, ako ništa. Sad kad sam rekao da bi udario biciklistu u saobraćaju, ne bih ja, nego imao sam neki dan jako romantična stvar u saobraćaju. Nedovršena svađa sa drugim vozačem. Jer nas trake razdvoje u jednom trenutku, a tamo smo krenuli da jebemo mater jedan drugom i samo je život bio u fazonu, ne, vi ovo nećete danas raditi i jako smo nastavili lepo svoj život. Trebali se držite za ruke onako i kako odlazite, tako... Znaš, tamo sam krenuo jebem, ali vidimo već ode i sad ja moram preko drugog auta s njim, ali to više nije to. Nije, odneo njega život već u drugom smeru, brate, i to je, vaše vreme je prošlo. U saobraćaju je mnogo bitno kad svađaš da ste baš blizu, jer nema smisla drugačije da zderem na čovjeka koji je iza. Pa, brate, nije da neću, znaš, nije da neću, ali više volim da me čuje. Nije mi fora ako me ne čuje, ali, brate, ako se jako nervozan, deraću se i ako ne čuje, šta da radim, brate? Sad ja moram se derati ako sam nervozan. Ne mogu ja, brate, da razumeš. A možeš i sabiti sve u sebe, onda se razboleti kasnije. To je druga opcija. Pa tu nema decline onda. Tu nema decline. Ali mi se isto, brate, već 1 godinu dana nisam bio bolestan, čini mi se baš zbog toga. Sad, verovatno, pazi, postoji mogućnost da ne stiskam nikakav decline, nego to i nije neka bolest. Nego samo nije dobro, brate. Nešto mi je loše, jer loše živim, kapiraš? I onda sam u fazonu, ja sad ću se razboleti, uopšte neću razboleti. Nego samo sam slabašan taj dan. I treba, razumeš? Treba da se priberem. Krhak. Treba da se priberem. Šta se dešava inače? Evo, brate, ajmo, od čega ćemo krenuti? Ajmo od ovog najvećeg. Ajde. Imamo baš dobre poklone. Ovo je naš brat Viktor Jan i njegov otac Darko Jan. Oboje velike legende. Znam kako da stavimo, brate, celo u kadar. Je se vidi, brate? A? Ovo je... Treba da oplatimo da se vidi ovo. On neće da radi ništa na kameri ako se ne vidi, onda ovako. Ovo ide iznad publike. Ovo ide iznad publike u ovaj deo koji vi u komentarima mnogo volite. To ćemo da stavimo ovaj jadilan. To jesu... Ne, ovako ne može nikako. Možda da okrenem, brate, da se to više vidi. Ovo jesu, kao što znate, sa logoa naše face, ali ne samo naše face, nego face svih naših braća i sestara koje se deru ovdje iz pozadine. Od našeg brata Viktora Jana, Nikola. I njegovog oca Darka Jana. Njegovog oca Darka Jana. Dve velike legende. Također smo dobili i ovdje, brate. A ovo od našeg prijatelja Ivana Minića. Tako je. Za one koji ne znaju, trenutno podcast pojačalo. Moramo kolegu podcasta da... Da, podcast pojačalo. Između ostalog, šta je sve radio u životu. Šta si dobio ti? Dobio sam, brate, Panini, ovo nije album za sličice, nego je knjiga o albumima za sličice, prepostavljam. Tako je, do jaja, brate, brutalno. Knjiga Football o Stickers, albumima za sličice. Official Celebration. Moram da priznam da svake godine, brate, ne svake godine kad se igra nešto sam u fazonu baš volao opet skupio sličice, ali ne mogu, brate, mator sam i frustriran za to. U smislu, moram se posvetiti toliko da kupim album i da kupim sličice i da mislim o tome kad uđem u radnju, što mi nije uspelo posljednjih 15 godina. Ali sam se baš ložio oko klinac, naravno. Je se tapkao? Ja sam, brat, kako ne? Kako je to bilo? Gledaj, ti odeš i kupiš 5 papira. Znači, pazi koncept, odeš i kupiš 5 papira na kojima su face. Recimo. Ili ako su Digimoni, onda su figure. A ti znaš te face? Da. Razumeš? Poznata faca. Mnogo dobro kad uzmeš sličicu, pa ćoškić
ima dva načina. Ima ono kad slomiš ćošak na drugu stranu, pa odlepiš, a ima i kad si samo skrnaver i kad grebeš dok se ne odlepi. A uglavnom si skrnaver jer si dete. Da, opet smo se razišli u ovoj ulici. Da, ovdje smo se ti razišli. Rano je počelo, a? Da. Ali sećam se, jako zadovoljavajući moment kad, pogotovo posljednja sličica. Nisam nikad fudbalere lepio, zašto ih ne znam i mrzim ih. Ali sve ove druge sam imao sam te neke životinje, imao sam majstore, gole, imao sam svašta. A smešno je, brate, u automehaničkoj radnji go majstor. Uvijek da je. Gole žene da go majstor stoji, jako je. To bi bilo dobro. Najjače. I praviš se mrtav ladan, brate, najnormalnije. Ono, sve goli muškarci po zidu. Ko, brate, izvolite šta treba. Tečo. Može ovo da se skine. Šta? Što? Što? Sebi tebi smetaju grudi. Jesi ti nesiguran u svoju seksualnost. Uglavnom, brate, kako smo došli? Da, sličice, brate, ja kao klinac jedino što uglavnom nisam dobro lepio. Baš ono 80% mojih sličica je ružno zalepa, zašto imam 9 godina i ne znam ništa. Izgleda kao umrlice na banderi. Bukvalno. Sve random. Bukvalno, brate, i mislim da sam, a jebi ga, brate, to je, možda sam jedan album popunio u životu. Jedan? Ne više od toga. Ja mislim da sam više popunio. Si više, brate, a ja sam možda jedan. Šta se dešava, sve okej? Dobro, ajde vidi koji su bili albumi sa sličicama ranije. Šta smo skupljali? Ja se sećam Dinosaurusi. To znam. Sećam se, brate, Borbeni avioni. To sam skupljao. To je baš lazanski detinjstvo. Dobro, to je iz moje ex-u detinjstvo, brate. Dobro. Borbeni avioni. Borbeni avioni, to kad bi našao, ali jako teško, brate. Je to možda Keva, ako zna gde je, jako teško. Borbeni avioni, Simpsonovi. Imao sam Simpsonove, da, bravo, Simpsonove sam imao. I bilo je ono, grebeš, pa smrdi Bartu dupe, da, to je bilo. Smrdi Bartu dupe i smrdi... Nije bilo to, meni su to dali. I smrdi ono, pljeskavice, kao koju... Ja, bra, bio je Krusty the Clown, je bio neke kao special sličice, neke kao aluminijumske ili to tripujem. Garant jeste, brate, ne sećam se, moralo je biti neke shiny sličice su morale biti, brate. Srebra? Jel da? I dalje smrdi. Verovatno, bravo. Što ne pravi dezodorans od toga, brate, samo kontra, zašto... Ako toliko traje, brate. Neverovatno je, znači 30 godina smrdi, brate. A sećam se i tad da mi je bilo, ne samo da smrdi, nego koliko jako smrdi dalje. Jeste. Znači koliko jako žvaka, smrdi. ali za nos. Da. Znači 3 godine kasnije pomirišeš i evo sad 30 godina kasnije. Nema ni jedan miris koji podsjeća na miris smrada sličice. A to je jedine... Čak nije hrana za ribe, nije tako. To su jedine sličice koje sam vidio da može to. Nema borbeni avion, zagrebeš pa smrdi. Dinosaurus. Razumeš? Nema dinosaurus ništa. Prdeš dinosaurus. Nema to, brate. To su jedine koje znam i stvarno je bilo pre svega što je to stvarno je toliko odvratno smrdelo da na ivici da povratiš, brate, pogotovo kao malo dete. Šok je. A šta je Bartu smrdelo? Je li dupe ili... Ne mogu da se setim, brate. Ili hrana bila neka? Ima smisla da je prdež, brate. Ima smisla da je prdež. Ali toga ne mogu da se setim. Bilo je 3-4 sličice smrdljive. Da, ne mogu ošte da... Šta je još bilo jebote od ovih albuma? Od albuma? Seća neko? Karikature. Rangeri? Da, bravo, da, to smo već pričali da nam je žao belog Rangera. Karikature? Ne, to se ne seća majke mi, brate. Jel da? Ne sećam se, brate. Fudbalera i košarkaša sam dosta skupljao, brate, i NBA-a i svetskih prvenstva. Možda si imao nešto vezano za košarku. Pa možda, brate, to tih godina jebi ga kad nismo mogli gledati. Ali nam je bilo, razumeš. Pa koji poster jebi ga. Što nema tog papira više. Razumeš, ima kod mog drugara, ima kod njega u sali ima poster i mislim da je Vince Carter kad zakucava preko ovih tako neki, ili neko od tih. Može biti, brate, da. Uglavnom, taj, brate, papir, to nema više. Sve je jako fancy sad. Nema, znaš, taj papir ima bolja slika bila jebote. Jeste. Pa te jebi ga analogni, ovo je sad, razumeš, ovo govno. I koje ne radi. 7 miliona piksela, komu ne... Znači, ova kamera je ukrivo, vidim je. Opet vidim da je ovako stoji. Te bra. Što ti tako DJ? Vidi ga, stoji, ovako stoji. A nemaš stolicu da sedneš. Pa to sam sebi zakuo. Tu ti ja nisam pomogao. A dobro, to ti je trening, malo čučnjeva uradi malo. Ajde. Pa i sad kume, jedan update. Ajde, čekaj, nisam ti rekao šta sam ja dobio. Od mog brata Ivana Minića. Pa šta si sakrio? Pa zato što pričamo o ovome, pa kao ne bi da prekidam. Ajde, šta si dobio? Ja sam dobio, pitao sam malog puža, sociološka priča o Šabanu Bajramoviću. Dobro, vrhu, brate, top. Jako cenim ovo, s obzirom da sam veliki fan
pokojne legende, čak ima i CD unutra. To nisi ni znao da ima, a? Kao, ima CD. Da. Kralj romske muzike, da, jedan jedini vrhunski. Šteta što sam bio na moru, pa neću sad čitati na moru kao pravi čovek, a Kindle ne koristim, ali ću odvojiti sad vreme da odem na još jedno more. Kakav si ti influencer, nisi bio na minimum 2,5 more. A brate, ne daju džabe i onda ja neću, zato što oni ne daju džabe, a ja hoću da se grbavim i ne vredi. Ti uđeš u bilo šta, u lokal, u turističku agenciju, bilo što i očekuješ da je besplatno jer ti znaju facu. To je nevjerovatno. Ali to je jadno. Nevjerovatan level drskosti. To je jadno. Nevjerovatan. Ali recimo sad bi mi baš značilo da neko ko radi bravariju odradi 2 stepenika koji mi trebaju. Vidi, nije da nikad jer me odjebavaju zašto je mali posao. Zano, pa brate, majstor, kad je mali posao odjebete, razumeš, i sad ti i sad mi dođe pošaljem sliku na Viber svoju. Najjadniji lik na svetu. I on lik kao, što mi šalješ ovo? A brate, dobro, vidi, nije da nisam nikad prihvatio nešto što mi je čovjek, brate, ponudio besplatno. Nije da možda se nisam nadao, ulazeći u lokal, da ću dobiti nešto besplatno. Nisam ni ja bolji od drugih. Ali, brate, da uđem i očekujem, to nisam. Ja samo na šalteru. Znači, kad treba to lična karta i leš, tu sam u fazonu, jebite me, vaš sam. Može i da čestitam rođendan unuku i sve može. Daj, sve što treba. A bravo, samo produži taj pasoš, sve ti jebem, ne vredi. Ali tačno tako, brate, odmah se krenemo smijati zajedno. Odmah se krenemo. Kad mi baci foru koja me najviše nervira na svetu, brate, ali se krenem smijati sa njim. Da, kepač. A ti da studiraš, a? Bravo, legenda. A je li ovaj stvarno Crnogorac ili nije? Odakle je on? Neverovatno. Ali, brate, na šalteru sam u fazonu bravo legendu i umirem od smeha. Da. Tu sam najniži oblik ljudskosti sam na šalteru. Ali reci, znači, koliko god, ja i kad odem nadrkan, brate, na šalter, znači, ustanem nadrkan, brate, idem nadrkan, dođem nadrkan na šalter. Kako dođem na red? Dobar dan, gospođo. Evo, ja sam doneo ovo što ste mi rekli u patnicu. Ako možete vidjeti da su tu svi papiri, ako nisu, da ja odem kući po još. Uzimam onu jadnu hemijsku raspalu što su je žvakali kerovi pre mene. Pa ne radi, ja ne smijem reći da me ne prvi žena. Ne smijem reći jer će mi reći idi tamo, da je uzmeš drugu i on će stati njih 12 ispred mene i on će samo eksplodirati ispred na parkingu. Nestaće taj šalter, ceo će da nestane, brate. Nema, ode i žena i ljudi i red i sve ode, brate. Znači, kako na šalteru savijam glavu zbog stakla, tako postajem sve niži ljudski oblik. A i to ti urade. I to ti urade govna, jeste. I ono kao ne čuje mene. I onda ja moram budem ponizna kučkica i da zamolim da mi se ovo uradi. Što mi treba, da ne bi ono... Šta je staklo? Šta ću ja? Kako ću ja? Šta ću ja? Dobro, ajde, u stvari, okej. Gledali smo, okej. Pljačkali su apoteke, okej, pljačka će i pošte. Ali najmanje je zbog pljačke. Najviše je zbog pljuvanja. A moguće. Jer poriv svakog čoveka nakon malog razgovora na šalteru je da pljune. Ali to je sprečeno komadom stakla. A možeš, brate, preko. A može, ali to je baš rizik. Da pljuneš ono dete neko koje je došlo da uzme pare za užinu od keve. Ali, brate, pa dobro, popneš se gore. Popneš se gore. Nisi ja. Ako bolje pogledam svoju istoriju. Ali vjerojatno jesi kad si bio dete. Nikad nisi pljuo na drugo dete kad si bio dete. Ne sećam se. Vjerojatno jesam. Nisam kao išao i pljuo decu, ostalo kao hobi. Ali nekad jesam, brate. Nekad sam vjerojatno pljuo drugo dete. Tako da jesi neka pljuno dete. Iako to ne zvuči možda dobro, ali smo svi... Bebu sigurno nisam. To 100% mogu da tvrdim. Povlači granicu. Znači 100% mi se ne desilo, osim ako se nešto kao jako radujem što neko ima dete i onda malo pljucnem na nju. I zanima me da li beba zna to. Znaš kad ljudi, kad sediš negde i pričaš, nas boli dupe ovdje jer smo smećari, ali imaš ono kad sediš, naprimjer, prvi put ili drugi put s nekim i onda ti vidiš komad pljuvačke koji ledi, ja samo molim Boga da ne padne na viljušku, u tanjir ili nešto. I to se dešava, na primjer, kad sediš za stolom i da neko dođe, a onda je on na višoj tačci. I onda on nešto, pa brate, i na to ide samo DNK. I kako god, neprijatno je kako god, zato što svi znamo, svi smo videli. A svi smo videli? Svi smo videli, a glupo je sad da komentarišemo. To sam te pitan. Da li je okej reći, Buras, svi smo videli šta se desilo? Ajde samo naručimo drugo ili prihvatimo svi da ćemo sad svi da jedemo ovo jelo. Jer je to možda najpoštenije, ako čovjek malo pljucne u jelo da i on jede. A vidi, Buras, nije meni, iskreno boli me kurac.
I mene boli dupe. Jer kao ako si mi malo pljusno, brate, ako si baš se šlajmario si, mislim, brate, onda okej. To je baš retko. Pa to, ali i to retko ide slučajno. To ako nisi u zadruzi, baš malo može da se desi puta u životu. I to ti kažem, brate, a ovako da mi neko pljucne, ovako iskreno bolilo bi me dupe, razumeš? Samo je neprijatno, znaš zašto je neprijatno? Zašto je tom čoveku verovatno neprijatno? Meni inače nije, brate. Ja kad pljunem, meni smešno, razumeš? Jer stvarno, okej, sam u baš neko jako formalnom okruženju, gde onda ne mogu tako da reagujem. Inače, brate, mi je smešno, razumeš? Ali ovom drugom čovjeku, ljudima je često neprijatno. Ima često neprijatno bez ikakvog razloga, na primjer pljunuti u hranu slučajno i njima je neprijatno. Pljucnuti, dobro, ne pljusnuti u hranu slučajno i njima je neprijatno. Brate, zbog toga ljudi ćute. Ne zašto je objektivno sad nešto pljunuti u hranu, pa ne smijem jesti, jebe mi se, brate, koliko su mi... Koliko su meni srali u brate, supu. Kontaž, ko zna šta je bilo da ni ne znamo, brate, nije meni to, nisam ja toliko gledao. Sam priču kada je moj deda kinuo u babu rezance. A u babu rezance. Da, ne znam sam pričao to je video. Sedeli smo za ručkom i deda je uvek volao jako puno rezanaca i bibera i onda u jednom trenutku je imao onaj dedlji kaš, kih ili šta god i onda je samo babu smo imali. Posle nekih godina nema razlika između kašljanja i kijanja. Imali smo Danubiju s babu u tom trenutku. Ali to je posle 50 godina braka nebitno. A brate... Ti se drugačije usru u život. Znaš, kao to što spinaš rezance, nema veze. Slažem se, a Buraz već iskreno po 3 godine braka, kontaž. A to sam bio malo u fazonu kao, brate. Kao šta se upravo desilo. Jeste, jer šokantno je. Da čovjek iskija rezance ženi u facu. Jebi ga, brate, to. Razumem ja i uzrok, razumem i posledicu. Sve mi je jasno, ali kad pogledaš jebi ga čovjek, moralo se nekad desiti. Nadam se da je to najgore. Decenije braka mora se nekad desi, brate, da nekom nešto kine u facu puna usta, brate. Još su i dobro rezanci, odlično. Ovo je baš bilo mnogo, zato što, valjda što si stariji, usta su ti veća, ne znam, i onda više možda stane supe, razumeš. Da je bilo 24, bilo bi slatko. Ovako je bilo samo... Da ti raste, brate, jel ti uši rastu? Uši rastu. Da. To je smešno, stvarno, je li nos, brate, raste? Nevjerojatno nos raste, raste je kost, a uho je uho. Kako si posle 3 sekunde odustao od stručnog objašnjenja, ali, brate, jer stvarno mator čovjek ima jako velike uši. Ima stvarno velike uši. A ima i nos, ali, brate, možda... Mator čovjek ima uvo, kakvi sad ovi rade, sa onim proširivačima. Samo nema proširivač. Da, to je, brate, to je za tog čovjeka kad vidi to uvo je u fazonu, bi ja obušio. To se sećam se, imam core memory, kad je deda proveravao, to sam možda isto pričao, kad mi je deda proveravao gumu na biciklu, da li pušta. I ne znam da sam to govorio. Znaš da ima kao kad imaš ekser lupam u gumi i onda te uhapse zbog njega. A neće vrde samo zbog jednog. Da, brate, to je za sopstvenu upotrebu. I onda imaš kao staviš malo vode ili bilo šta tečno, da ako ispušta balončiće, tu je vazduh, razumiješ? Znači on je pljunuo taj bicikli toliko da je to malte ne zarođalo, buraz. To je stvarno natopljena bila guma, to se sećam. Jer je što isto stari, jeste sveti se, brate. Ima nešto s matorim čovekom i pljuvanjem. Mator čovjek pljuvanje posmatra kao oruđe. Prijatno su ima 12 i 20. Pljuvanje, jer mator čovjek pljuje kad te briše. Pljuje kad, brate, okreće knjigu. Pljuje kad okreće novine. Pljuje kad proverava da li je guma pustila. Nemoguće to sve sad, brate, baš razumeš, pomaže da pljuneš. Pljune da vidi iz koje strane ide vetar. Pljuvanje je bilo cenjeno nekad, brate. A mi sad kenjamo po tome. Jeste, pljuvanje kroz prozor auta. Omiljeni srpski hobi. Da se pljune kroz vrata. I onda ti malo ostane na onom just man thing. Aha, kao iz svojih kola, brate, napolje. Pa da, na raskrsnicu. Kroz vrata, brate. A nisam. Nisi? Slabo i ja. Možda 2-3 puta. Niko ne veruje u ovo što pričam. Toliko sam reputaciju izgradio da niko ne veruje ako kažem da... Dobro, ne veze. Nešto sam još teo za pljuvanje, brate. Dobro je pljuvanje. Da, jesi igrao, brate, kao klinac Bivisa i Buttheada? Kad pljuju se, brate, je li igrao neko? Niko se ne jebote kako sam staru pizdu materinu, brate. Ne znam da li do starosti ovo. Misliš da... Ali, brate, Beavis and Butthead i, brate, može u dvoje da se igra. Znači, stoje njih dvojica onako na brate, ovome naslonu od terase i pljuješ, brate, na aute. Pljuješ na aute koji prolazi. Niki, pa da. Samo nije Beavis i Butthead sreda ujutru. A dobro. Ne, nisam znao da je Beavis i Butthead. A ne, ali dobro, jesi igrao igricu, brate, jesi?
Ima igrica buraz. ne, Ima mislim da zoveš igrica kao- buraz, levo, desno, sa strelicama ideš. Ja govorim zapravo. A dobro, ne, jesam kao klinac. Ne, naravno To, da jesam, to. brate, pljuvo na stvari kao klinac. Pa de nisam, buraz. Pljunem na žabu, pljunem na pticu. Nije meni, voleo sam pljuvati, nego, brate, bila igrica. Bila igrica i onda imaš, brate, kako klikneš mišem se pljuvalo. I kako klikneš duže, tako se on jače zaleti nazad i jače, brate, baci. I onda, a desni klik je bila šlajmara. I onda šlajmar... Je bilo loading šlajmare ili je odmah pljune šlajmare? Bio je neki, ne mogu setim, da li je bio loading, da li moraš sačekaš neko vreme ili nešto treba da pokupiš ili neki kombo da pogodiš ili nešto, ali se dobijala, nisi imao po defaultu šlajmara se dobijala, brate. Ali to, bože, pre dobro, jako sam volao tu igru. Od igrica se sećam, core memory mi lupanje ekrana. Dobro. Da, to. I, brate, smo pričali o Sven Bomvolen. Jebanje ovce. Jesmo, brate. Jesmo onda kad smo pričali o, brate, da. I Crvić. Da. Crviće bi u isto vreme smo podrignuli. Ne znam, jebi ga, brate. Ovo je sinhronizovani. Ali oboje smo tako... Pa jebi ga, ipak smo u emisiji, brate. Da. Kad smo kod toga, malo nisam umro u subotu, jer se imamo mačko veče kod drugara i kreten od 33 godine, ja sam ambiciozno pojeo 3 tanjira kotlića u 10 uveče. Svaka čast, brate. I došao sam kući, znači, prvi put sam imao gorušicu u ušima. Znači, najodvratnije sam se osjećao na svetu. Neka soda bikarbona, nešto. Ma kakva soda u fazonu, joj, Miloše. Joj. Soda bikarbona klače. Bojim se sode, onda sam googlao, to je možda 3. put da sam iskoristio ChatGPT, da vidim da li će napraviti, u smislu, da li će mi zaustaviti rad želuca. Znači, da li će to što obloži da sad zaustavi varenje, jer mi to ne treba, jer ako ustanem ujutru sa hladnim kotlićem u želucu, razumeš, to je baš jutro koje ne želim nikom. Tako da sam, pretrpeo sam, onako malo sam bio na jednoj strani, onda kad sam osjećao da ću povratiti, onda sam se okrenuo na drugu stranu i onda sam neku drugu, sam se, uspavao sam se znojenjem sebe, jer mi je bilo prevruće. Da to se tako završi, brate, jer to je jedna od gorih stvari kad legneš je to da ti nešto muka, brate. I imaš utisak koliko puta sam lego, češće pijan nego na jeden, koliko puta sam lego i mislio, brate, neću zaspat, nema, znači, ili ću se ispovraćati ili neću zaspat nikad. I, brate, posle 10 minuta baš to neki znoj me utopi, brate. Da, znoj, uspavate znoj. Nešto, bukvalno, brate. Sad mi je pritom jako vruće u spavaćoj sobi i ta klima druga, pošto 2 klime, jedna ne može da dođe do ove sobe. A jel imaš, brate, jel imaš stranu na kojoj ti je lakše kad ti se povraća? Jer meni, na primjer, na levoj... na desnoj meni lakše. Na desnoj meni lakše, jer na levoj mi se uvek više povraća ako mi se povraća. To ima je roman, znao čovjek s medicine, brate. Ima taj, brate, gastro šor, razumeš, gastro šor neki ti se okrene, jer ima taj ezofagus, pa onda ima gušterača, pa ima slepo crevo, jebeno slepo crevo, niš nije uradilo u životu, samo ubilo par ljudi. A šta hoće od mene 12-palačno crevo? Ne znam ni zašto je 12-palačno. Mrzim ga. Jer to je, kapiram, 12 palaca od srca. Kontač. Ili je dugačko. Ne, možda je dugačko 12 palaca. Ja isto mislim, brate, ali ako je dugačko 12 palaca, to uopšte nije malo. Što nije santimetar? Kao tad lik, kao, izvijem se, imamo crevo koje... Da, brate, što nije 25 centimetara crevo? Kaže, leva strana usporava vraćanje želudačke kiseline. A koji sam rekao, na koje spavam? Na levo sam rekao. Ja sam rekao na desnoj sigurno, brate. I sigurno je desna. Možda treba promenim, da. Ne, stvarno mi je lakše na desnoj, brate. Kako ne, brate? Stvarno mi je lakše na desnoj, ali evo kažu da smo pogrešili. Kažu da pogrešno radimo. Nemam pojma, znam samo da mi tako manje borba. Isto. I to ide u nalet. Mislio sam da se tripujem, ali evo, znači ima medicinsko objašnjenje. Znači, evo, večeras ću probati. Ezofagus, 12-palačno crevo, ali da, mrzim 12-palačno crevo. Čekaj, 12-palačno nije isto što i slepo. Nije. Ne. Zašto ih ima 2 i oba se zovu? Koja pa... Ne smemo u reč. Ali, brate, 12... Čemu služi 12-palačno? Ne, ono je nešto između tankog i debelog, garant nije. Ne, debelo je glavno. Što govorim, brate, kad ne znam? Što neću utim i čekam da neko drugi kaže ili ispadne glupo? Zašto ovdje, ja mislim, niko ne veze s medicinom. Ali ovo je baš peti razred biologije. Slepo crevo nema ništa. Ne, to znam, slepo crevo je baš glupo. Slepo crevo je baš idiot, brate, baš ono stvarno. Ništa, samo ono da. A 12-palačno, ne znam. 12-palačno je kod želuca, je li tako? Levo od želuca. Spaja želudac sa tankim crevom. Tako je. Spaja nešto. Dobro, znači, sve što, moj kotlić ide želudac,
12-palačno i U kući. principu to je samo obično crevo, samo je dugačko otprilike 12 palaca. Ali baš 12 palaca. Jel baš 12? Nije sigurno isti palče. Jel sad... Dečiji i moj. I sad da izvučemo moje 12-palačno crevo i biti 12 palaca. Što ne zaokruže na 10, brate? 10 i kusur crevo. To ti kažem. Ne znam, glupi nazivi naših organa. Srce ima baš dobar naziv. Srce. Srce. Top. Srce. I na engleskom. Heart. Srce. Top. Kako na nemačkom? Hert. Herc. Eto. Top. A 12-palačno? Sigurno nije. Ajde se kladimo, ajde ti da, brate. Koji su naši problemi? Na nemačkom se 12-palačno crevo, da ćemo se usrati od dvojica. Roman, pull that up. Kako se na nemačkom kaže? Bravo. Svofgerdarm. Bolje 12 I to je to. Fingerdarm, da, finger. I sad, znači, i tamo lagao nas je, brate, sve nas je lagao. I tamo je 12-palačno. Znači, to je neka stara mera, su ljudi tad, brate, kad je prvog čovjeka, kad su otvorili, neko bi uzmano, ljudi, šta je ovo 12 palaca dugačko? Neki lik meri, kao, čekaj. Kao, brate, mrtav je jebote, ispalo moje crevo, ček da ima koliko je. Kasnije ćeš ovaj palac koristiti za nešto drugo, kao da budeš scrollovo 100 godina. Sad imam mnogo vremena s ovim palcem, mogu raditi s njim što hoću, pa ću da merim ovo jebeno crevo. Mozak je isto dobar naziv za mozak. Mozak je odličan naziv. Mozak, brate, znaš ti kako sam se ja šokirao kad sam vidio moji ćale i deda, brate, kako čerupaju svinjski mozak. Mislim, čerupaju. Evo, ali to je stvarno scena, ne znam, mogu se imati 9-10 godina. Ja u šoku, brate. U šoku... Pohovani? Ne. Mislim, ne. Kidali su, brate, sa svinje. Znači, ostala je svinjska... Tad sam prvi put to vidio u životu. Zašto? Znači, svinjska glava, sad da li baba ili keva, neko je bio u fazonu, kao Dušane i Đorđe, ostala svinjska glava, hoćete? I meni to smešno, kao šta, hoćete svinjsku glavu, nije ulica, kao da, sedaju, brate, za sto. Nisam vidio, sad to je normalna stvar, sigurno, ja to posle toga nisam vidio ni pre. I, brate, sedaju za sto, njih dvojica ovako s nožićima i ovako seckaju, brate. Uvo, pa nosić, brate, pa mozak podele, pa, brate, obraz. Pohor mozak ima u kafanama da se... Ja znam da su to sve specijaliteti, brate, stvarno znam, nije prvi put da čujem da ljudi jedu mozak piletu, brate, ili svinji ili nešto. I jeo sam čak pileći mozak, brate. Stvarno? Jeo sam, brate, poklon pileći mozak. Okej je, ali znaš da jedeš mozak pa je gadno, brate. Ja sam jeo žabe i puževe, to, i jeo sam insekte, donao mi Can't Wait sa Tajlanda. Jesi jeo insekte? Da, donao mi Candy mi donao mi 2 kesice skakavaca i neki buba, identično kao semenka. Sad ne možeš da pljuješ ništa posle. Ali, brate, i dalje, kapiraš, meni je, kao i s tim mozgom, i vidio sam, brate, ćalete i dedu, kako, razumeš, seku obraze svinji, brate, i jedu rukama. Znači, nije da nisam video to, pa da mi nego mi stvarno gadno mi je jedem mozak, brate, kao i ovo jedem. Nije ti bilo gadno da jedeš kakavce, brate? Ne, htio sam da probam, baš sam bio u fazonu kad se već donao, hoću da probam, brate, neću sad kao uzeti, kao ja neću ništa s ovim. Da. I onda sam probao i bilo okej. Skakavac mi je manje heavy, buba švabu, ne... A ne znam da li se uopšte jedu. Neko jede, buraz, neko sigurno. Da, neko možda jede. Neki debili. A pužaji mi se nisu svidjeli, žabe su mi bile top. Jel? Žaba što je dobra. Što je žaba dobra? Brate, zašto ima ko neka lepša piletina meso. Mnogo je dobro. I to sam imao, jeo sam na dobrom mestu, baš kao tradicionalno, kako oni prave u Francuskoj, vrhunski, neko selo, brate. I oni prave to ko mi kad skupimo, pravimo ćevape, tako je njima to. I vrhunski je bilo. A puž mi se nije svidao. Sporo varim. A malo mi je i žao, brate. Ne, samo je glupo, brate, gomila. Imaš, rekao sam ja već 100 puta u Mitrovici, na Splavu ima pizza s puževima, zove se Žpu. Tako da, tako ako želi možda proba, tamo je dobra, ali ovo je kao baš tradicionalno kako se kuva i nije mi svidao. A malo je, brate, onako nije fair. Gomila kuća, pored. Kontaš? Napušteno naselje zbog mene. I kao lovna. Dobro, okej, ne loviš, nego je vjerojatno uzgoj, jel da? Pa da, uzgoj, da, pa i beru, razumeš. Nije da ideš pa loviš, ali svakako i taj uzgoj je malo, jer, brate, znaš, za sve životinje moraš malo se pomučiš. Znači, ti svinju kad kolješ, ipak je malo neprijatno. Moraš ugojiti, jebo. Prvo moraš ugojiti, pa moraš je... Dobro, možda moraš i puža, brate. Ne znam šta jede puž, kako gojiš puža, gdje živi puž. Verovatno neka baštica, nešto, ne znam. Ajde, da brate, da ne polemišemo. Da ne polemišemo. Garsonjeri. Da ne polemišemo. Tu živi. Domaći puž, brate. Možda da neki dvorišni stančić nešto, brate, možda su mu obezbedili. Ali, zamisli lika koji baš lovi puževe. Meni je to prva zarada u životu, mi je skupljanje puževa pored pruge.
Dobro. Da smo mi ekipa iz naselja, ljudi koji otkupljuju puževe. Ovi što prave picu tamo. Ne znam da li prave picu od njih ili puževe koriste u nekoj drugom delu lanca ishrane, ali uglavnom otkupljuju se puževi tipa za ogromnu kesurdaču za koju ja ceo dan idem pored pruge, jer su na pruzi kad padne kiša, tu se oni skupljaju. Sad bar tako u Mitrovici, čekaju voz za Jugoslaviju. Ali tu ti onda ideš i samo ih uzimaš u neku kesu i odneseš ih kod ljudi koji otkupljuju. Ne, nego je pruga mnogo zelenila, ima okolo trave, brate, oni tu bleje i onda izađu pored pruge, bukvalno su tu. Prate svoje najmilije. Ali, brate, znači, dobro, znači to, brate, plati neko ko hrani puževima ne znam, da. Nešto, da. Koga god hrani decu. Zatvorenu decu u boks za pse. I dobiju puževe u čini za psa. Eto čime si se bavio kad si bio dete. Ali to mi je prva zarada. To mi je prvi hustle, što bi rekli mladi. Kako si našao lika koji će ti platiti? Ovi danas se snimaju za YouTube prvi. To mi je prva zarada. Ti pošteno, brate, prodavao puževe. Seljavo puževe kod dete. Uglavnom, ti, brate, kad kolješ svinju, pričali smo, ona mora vikati, mora da bude neprijatno, mora, razumeš, ima malo cimanja, a puža mu uzmeš i kao... Jako smiješ što ga preseliš baš brzo. Sve te male stvari preseliš jako brzo. Kako izvadiš puža iz kuće? Ubiješ ga. Kad dođe dostava, pa on mora da izađe napolje. Ne radi. A, bude, sad ću ja sići, ajde, evo. Da ga čekaš, neko vreme. Kurir, da. Ispred sam. Jer možete spomniti, ne mogu jer me boli kurac za tebe i za sebe i za sve nas. Ne mogu, siđi dole, tu sam kod cvećare. Da. Strašno. Dobro, ako smo završili sa raseljavanjem puže, opet nemamo ništa što vezuje. Nemamo, ali čekaj, kume. A donosi još nešto? Nešto imam, kume. Nešto imam. Šta mi šta je ovo, brate? Ja, čuo sam da je... Čekaj, ne. Sreća pa neće čuti oni na ovome. Otvori je, nisam čak ni otvorio. Ja, pa gde ćeš ti otvoriti kad je meni više stalo? Nemam šta s tim. Ja mam ti što. Ladies and gentlemen, we got him. Mamu poslali su ti. Poslali su, brate. Poslali su, jebem joj mamu da joj jebem, poslali su je, brate. I neću je nikad montirati. Jer sad moram rastavljati celu ugaonu, brate. Nećeš ti. A to će kum, dobro, dođi ti. Ja ću doći taj final touch da joj dam. Jer sad to treba i ono je zabušeno je, razumeš, od dole, ona nogica, ona improvizovana. Ali došla je, brate, bitno je da je došla. Za ovo su te drkali. Jesu. Pogledaj, ovo je znači na strugu neko odseko šipku, stavio ovaj krug, napravio navoj. Ja da nisam potpuni imbecil, znao bi vjerojatno sam napraviti ovo. Teže. Da, mislim, trebalo bi ti strugi, kao moraš imati ovo mat i razumeš. Ali nije neki posao, razumeš, to ću ti kažem. Kako volim kad ne znam nešto i onda ubodem tačno to. Vrhunski osjećaj kad ne znaš ništa i userete, stavio tu, bravo. Kako se osjećao? Pa, brate, čudno. Je on stiglo bez najave? Znala je Sandra, ja nisam znao i zove me... ja ne mogu sad da se setim, toliko mi stvari, brate, stiže, više se ne sjećam. Uglavnom, silazio sam po to, da li su zvali Sandru, pa Sandra mene zvala i ja silazim, brate, po to, ne znam šta je, uzimam, lik mi ne naplaćuje, penjem se gore i dalje nesvestan šta je. I vidim, brate, da je jako prazna kutija. Znači, šta je ovo, jako prazna kutija i kad sam pogledao, brate, šta je. Pa mislim, bio sam, a ne znam, nisam bio zadovoljan. Što? Pa zašto je stigla post 2 meseca, brate? Ali Buras, stigla je. Zašto sam se izmučio? Stigla je, ali ja već montirao, Milak. Ja se već preselio u 3. stan. Ja već idem. Ja već kupujem novu ugao. Već sam kao puž preseljen. Kapiraš, brate? Večno lovišta. Kapiraš, brate? Meni je baš drago, brate. Bilo je, ali miks emocija. Jer ipak sam se namučio, znaš. Ovo je kao kad dođe neko iz inostranstva ko znaš da ti doneti nešto dobro, ali ipak te malo smara da blejiš s njim, pa kao, evo. Jeste, brate. Baš sam srećan zbog tebe i nogice. Pa hvala ti, brate. Ja sam, posmatrao sam tebe bez te nogice kao nekompletnog. I sad kad je ovo stiglo, ja sam u fazonu, to je stari Miki. Ja sam cijela ličnost, brate. Sad sam onaj stari, brate. Čuga, ona ti ima sve nogice.
Ne, mislim, nema još uvek, brate, zašto ovaj... Ali ima svest da je ovde. Tako je. Zna da je dobila sve svoje nogice, je dobila. Zamenio je, brate, ona sigurno je u fazonu ona pati. Imam štaku sve vreme. Istrivit će se kičma jer je ta malo kraća, brate. Ali jako je lako. Mislim, sam kao Kešelj, ono nije zavario za kao, onda je već... A nije zavario, brate, ali je ubušio ju, je, razumeš? A mora, ne drugačije, ne može da stoji ovako, samo mora je ubušiti, tako da mora da se ubuši. Na ovoj rupu i ovo sad najlakše na svetu, samo u rupicu. Jebi ga, brate, mi morali... Dobro, ne, zostavi ovdje, nek živi. Smešno ako fali neki šaf. To bi, baš bi bilo smešno. Nema šta da fali, ako ti je ovo stiglo, imaš samo rupu na ugao, i to je to. Vrhunski, baš sam srećan. Šta sam ovdje radio? Imaš u grebotinu za koju ne znaš odakle. Ali mislim da nisam imao pre 5 minuta, brate, bukvalno. A možda kad si dizao Jadiland? Ako sam se uspeo povrediti dižući transparent, onda stvarno... Ja sam nek dan opet ubao dok sam seku luk, znači neverovatno. Kakva gluper da glupa. Jer opet pokušavam kao na snimku i ne ide. A šta kao nešto? Oni ga stave i onda ovaj zgloptic čuva i tak. Ma ne, da. Ja sam uzeo, tačno znam šta sam uradio. Moram naći nešto malo što simboliše luk. Znači, oni njega uzmu i sad ide, ne znam, ovako, ali ima jako oštar nož, ja nemam, moj nož je tup, kao kašika je. I onda povučem jednom i kad dižem nož, ono ostane na nožu cela ona. I onda izgubim celu formaciju isečenog luka. I ja sam uzeo, znači, ja tačno znam, ovo sam uradio, ovako sam uzeo luk i zabio nož sebi ovde. Evo što. I sam u fazonu, koji si ti glupan glupi. Meni je zaraslo, brate, ja se posekao zato što sam noob za mašinu za sudove, brate. I onda otvorio sam mašinu za sudove i krenuo sam da uzmem nešto iz onog estajga. Estajg i onda sam se posekao sam se na nož. Pa da, u koju... Da. I kad toj čaj sam krenuo, posekao sam se na nož, tako što sam samo pružio ruku. Treba si me zvati, imaju ove mašine za pravi posljede koje imaju fioku gore. I onda možda staviš kao u... Ja imam. A imaš, a ne stavljaš u to? Imam, brate, stavim, ali nije fioka za estajg, brate, nego je ona časa, brate. Ima bez toga. Posudica. Ima bez toga. A što bez toga? Zašto gore imaš, bukvalno izvučeš fioku i položiš ovako kao u fioku. Da se ne isečeš ako si debil. Da položiš, a ne da stoji ovako. Kako je nastalo to. Ako su ljudi dolazili u radnju sa Da je neko tužio gorenje, brate, i izvuko... Zato što ne gledam stvari koje radim. Uopšte, znači, ja imam trip da se ja njega uzeo i sad moj nož zna gde ne treba da ide. Razumeš, kao pas na obuci. Treba zna, brate, nešto. Ne, meni ide ruka direktno. Znaš da, to je, ja mislim, zato što smo se premalo puta posekli u životu. Premalo puta smo se sjebali u životu. Zbog toga što ne pazim. Ja zalepio ruku za ringlu, buraz, kao debil. Išao sam kao vozim skate. Dobro. Moje detinjstvo. I kao se igram i onda na ringlu buraz i jagodice, bobice. To ti kažem, dobro si prošao. Razumeš, ti si igrao skate na ringli. Igrao skate prstima na ringli. Koliko nesrećan čovjek. Kapiram, skate prstima na ringli i živ si još uvek. Znači, i malo si opeko prste, vrate. To ti kažem, nismo dovoljno navikli da se sjebemo kad smo glupi, da bi prestali da budemo glupi. U Somaliji bilo bi manje bi se posecao. Pa verovatno ne bi, da. Imao bi manje poseda na koji možeš da se posečeš, ali da. Nego smo minuta, Bože, povratit ću sebe. 43. Dobri smo. Bez teme, 43, bez ikakvog. Evo te 43, a ja reku, sad ćemo mi u temu. Ja uvek imam tu iluziju. Sad ćemo mi malo pričamo, pa ćemo mi u neku temu. Pa nema teme, buraz. 56. minut, nema ništa, brate. Možemo opet o ovome. Dobro si, brate, Ali čak sam uzeo žutu da se vidi. Dobro, neka. Znači, s ponosom nosim. Neka, ja imam sledeću sivu, pa će vidjeti ljudi. Siva. Prvo sam belu kao light, razumeš, kao ja se ne znojim uopšte. Sad ću vidjeti sivu. Siva je to. Inače, pogodio si sve za svetsko prvenstvo. Jednog si omašio, jel? Jesam, Brazil sam promašio i to sam, brate, znao sam da su Brazilci baš dupe od ekipe, ali, brate, su imali Ancelotija jako dobrog trenera, pa se ja mislio da će on tu nešto, razumeš, da će mator Italijan nešto da izmisli, međutim, nije. Ali da, brate, 3 od 4. Ali dobro, bilo je stvarno, još jedno svetsko bez objektivno velikog iznenađenja. Čuo sam da 9.000 evra bila karta. Jel jeste? A ne znam li to istina? Pa može biti, brate, za finale već može biti, kontaž. To sam čuo i vam... Brate, ja sam gledao kako pitaju ljude na ulici kao koliko si para pukao. Evidentno strance, koliko si para pukao na svetskom. I, brate, svi su 50.000, 100.000, 200.000...
dolara. Stvarno. Da, kao, brate, pun kurac ljudi koji je stvarno pukao jako mnogo para. Kako misliš, na odlazak ili na klađenje? Na sve. Ne, na odlazak i, brate, karte i smešta i te fore, kao ljude koji su baš na svetskom, brate. Koliko sam pužao, moram da skupim za to. Zamisli, za 50.000, pa, brate, koliko, ne sećam se, brate, znam da smo, znači, fazon što dobijemo, to nam je tipa 2 sladoleda. Što je tad 60 dinara, možda maks. Dobro, ti si u fazonu, ja sam opljačkao ovog lika. Da. Ti kao klinac kad vidiš 60 dinara, si u fazonu, ja sam obezbeđen do kraja života. Da, ko šta pije. Brate, stvarno. Ko šta pije. 60 dinara, brate. Vratio bi se još kratko, sećam se, za vreme bombardovanja sam skupljio neke sličice. Znači, ja sam tad imao 6. Da, ja sam imao tad 6 godina. I znam da je bila jedna trafika u Sremskoj Mitrovici kod pruge gde su i puževi, koja je nešto radila za vreme bombardovanja. Fazo nešto kao, naravno i oni se evakuišu kad krene sirena, ali bilo to kao da može tamo da se kupi. I sećam se koliko zmaglu da mi je Čale išao da mi uzme kesice. I znam da je bilo ono, ne znam koliko se ljudi seća, ali bilo je kao jedna kesica, 2, to je ono kao standard, 2 možda, razumeš, a bilo je mase koja je imala flaširanu kolu kući. Koja kupi 10. Oni kupe kutiju. A de? Je sećaš, matori? Pa, mislim, sećam se, koja se od gore otvara. Sećam se, iskreno se ne sećam da iko ikad kupio kutiju. Ja znam. Iskreno se ne sećam, ali se sećam kutija i bilo je moguće kupiti. Ja se ne sećam da iko ikad kupio. Jer kutija tipa ima 20 pakovanja unutra, puta koliko, 20 dinara, je 400 dinara, da, što je u tom momentu za mene 10.000 evra. Pa bio je standard kao 2, jebi ga, kad donese Čale 2, brate, onako mi je rođendan donese 5 fazon. I ja... Si miran godinu dana sa svojim sličicama. Ja skočim, brate, sa 5. sprata od sreće. Kad vidim da sam dobio 5, što je više kesica, viši je sprat. Kad vidim, brate, da sam dobio 5 kesica, ja sam u fazonu svaka čast, brate. I Čale isto. Kakvo dopaminsko lučenje, ono otvaranje. Jeste, dobra je forica, brate. I onda stisneš da se otvori i onda istreseš i onda ideš, gledaš ono, i onda iza koji je broj. Pa ga odlepiš, a sve, kod svake akcije se, brate, se luči dopamin. Da. Kod svake. I kad zalepiš, kad se 4 ivice u bodu, tu ja mislim sam počeo da razvijam OCD. Bukvalno, da. Možda sam upravo sad otkrio gde je nastao ceo problem. Ja sam tad shvatio da neću moći da furam OCD. Da. Jer previše nemam ono... I ne daj Bože, onda 3 ćoška uspeš i onaj jedan se nešto savi ili ostane vazduh. Znaš kad ostane vazduh? To sam najviše mrzeo. Jer bilo mi je stalo da stavim sva 4. Bilo mi je stalo, neću uspet, ali bilo mi je stalo. Kako ne? Znate, album sa sličicama u detinjstvu je kao ono faks, osnovna srednja faks, žena, deca. To je taj nivo satisfakcije kad kao popunim album, kao sve sam uspeo u životu. Neverovatno koji proces ono je ispunjen. Kažem, samo jedno sam ga popunio i bio sam čak u fazonu dok nisam popunio prvi album, nemoguće je popuniti album. Da. Ko, brate, treba jako puno. Koliko ima album sličica? 200? 200, 300. Znaš šta sam poslednje popunjavao? To sam i snimao za YouTube. Onaj narodne pevače iz produkcije Sezam. Stvarno, brate? Da, ali tad sam već mogao da kupim celu kutiju na trafici. Jer košta 1000 dinara. Jesi, ja. A to popušno za jedno posle podne. A brate, to, ja mislim, pa da, sad kad bi skupljio fudbalera, ne znam kako bi odoleo da ne kupim 50 komada i ono, sjebem platu. Da, sreo sam skoro ženu u trafici, kupuje detetu sličice, isto ono kuka da hoće 3, ono ne može, može 1. I bez znam da li ja da mu kupim još 2, ali onda znam da ću mu usrati život kasnije. Uzdiš njemu i usratiš i babi život, jer, brate, neki random lik na ulici mu je kupio 2 kese, a baba nije tela. Tako je. Kontaš. To se da, niste nam userem, sad mora poslati psihoterapiju 7 godina da ide, zato što ne može nešto u životu. Zašto neki, brate, milak mu je kupio ono što baba nije... Isti taj klinac koji je on mu je sad kupio. To ti kaže, tako je, a ti, brate, jebi ga, ti... Znaš, ona žena ima penziju 11.000 dinara i ona stvarno... I troši na heroin, no stop. I njoj treba, jebi ga. Jebi ga, brate. Da. A kad se popuni album, šta se onda radi s njim? Je se dobro sećam da bilo nešto da ga pošalješ, je li tako? Bilo je za nagrade. Za nagrade. Za tipa majicu, za tipa tako nešto je bilo, možda roleri. Iskreno, to je tako glupo. Što? Zato što, brate, hoću da imam album, jebote. Kapiraš, popunio sam album, nacimao sam se, nakupao sam se kesica, drko se, lepio, sve, brate, i kao popunim ga i pošaljem nekom liku. I on mi pošalje peratonicu. Šta mi pošalje? Pa možda rolere, možda klisko, možda sanke, ako je zima. Pa vam treba kupim ko Kineza, brate. A sad?
Ali tad matori da je bio dres Totija. Dobro. Ja kao glupi klinac verovatno bih, ali sad ne bi, brate, zašto kupit ću dres Totija, jebote, zašto, brate, ono koliko sam uložio u ovo šta sam uložio, sigurno je vrednije nego nagrada, brate, ali 100%. Ne verujem da su nagrada bila, brate, da nagrada bila sad skuter, kontaš. Ne, nije. Nego nešto, da. Brate... Ali to bukvalno tipa mislim da je bio dres, ako je fudbal, ako je dinosaurus, onda još igračaka dinosaurusa i nepotrebna knjiga. Jer me je samo zanimao Tyrannosaurus Rex. Realno. Ništa drugo mi nije, zašto je baš je top. A triceratopsi ovi debili ništa. Triceratops je onaj nosorog, je li tako? Ja mislim, ili je ptica. To ne, on je, je nosorog je, brate. Meni je glupo je zato što kao, brate, ti samo nosorog. Ovi svi imaju neku svoju foru, brate. Svako je smislio nešto, brate. Ti si samo lik, životinja koja postoji 50 miliona godina kasnije. Da. Bravo, majmune. A, brate, ovi su, razumeš, svi ima Brontosaurus, on je dugačak, na primjer. Brontosaurus. Ima pterodaktil, on je ptica. Da, pterodaktil ništa. Okej, ali... Golub, ali baš malo jači. Dobro, okej, ajde, slažem se, brate, i on je isto kao ti, samo ptica. Ali ti svuda je on najavljivan, znači Tyrannosaurus Rex je u svakoj knjizi kao imaš najavljen je. Ali malo su nam, brate, to su nam malo usadili u glavu, malo je izvikan T-Rex. T-Rex je izvikan, malo mi je ono... Za kao G-klasa? Pa, Michael Jordan. Mislim, da ne, Michael Jordan nije dobar, Michael Jordan je dobar. Šta kaže? Lebron. Teo se kaže Lebron, ali i za Lebrona nemam negativan odnos prema Lebronu, ali da, recimo Lebron, brate. Jako puno se priča o njemu i stvarno je odličan. Lebron je odličan i T-Rex, odličan i Lebron, ali ne toliko koliko mi pričamo o njemu. Nije najbolji ikad. Da. I sad smo odvojili vreme da pričamo o Tyrannosaurus Rexu nakon 30 godina. Pa jevi ga, nisam šta sam. Tada smo pričali ja i ti, jeste, ima male, one zakržale, brate, ruke ne trebaju. Ali ogromno. A smešno je, brate, ti da ti lupi šamar, brate. Ne može ništa. Ne može pije sok na slamku, recimo. Što mu nisu otpale, koji će mu kurac ruke? Ali može nešto njima? Može tipa na šalteru meni pasoš da produži, kao. To možda može, kao ako je. Ali jako mu puno vremena treba, brate, jer ti prsti mu deluju ono jako labavo. Znaš žena na šalteru? Da. Mene boli svako slovo me boli. Bukvalno kao da me male strele u srce. Ali sad već na šalteru je buraz, kompovi su već, možda ne 20 godina da ne preterujem, ali bar 10. Bar 10, brate. Pa ne znam koji je Windows. Ja mislim da nije ovaj sedmica. To je 95. Da, 10 ili koji. Ja imam sedmicu. Sad meni se smeju ljudi kao Milak ima sedmicu. Ja ne znam ni šta treba da imam. Da, ne znam. Meni onaj 98 mi bio najjači. Taj sve radi, brate. Tako je, i onda smo prešli na XP i XP nam je svima bagovao. XP su svi mrzeli. 98. I onda smo se vraćali na 98. A bio je i Windows 2000? Ali bio je skin 98. Ja sam tipa na Windows, da li 2000 ili kako se već zvao onaj. Ja mislim da je bio 2000. Bio 2000, brate, Windows, bio je. Ja znam čovjek, brate. Koji zna svaki. Sve Windowse, brate. Si vidio neki dan slike skinova Winampa? Kako je to? Prejako. To sve ono što je, upravo sam. Ceo dan. Svidio? Nisam. Si vidio? Nisam. Znači, pored Nikole. A dobro, nema ništa, nisi nikakvu hranu, neš jest Nikolu i nije bitno. Mada, sad ovako došao iz Italije. Ovako pocrneo. Ti je ostalo od gaća iza crna, belo. To mi reci. Dobro je, da, jer ako nije, onda imamo problem. Vidio sam te skinove, baš me vratilo. Brate, to je stvarno celodnevna zabava. Naći skin i pustiti vizualizaciju. To je stvarno celodnevna zabava. Zemaljac. Da. Ono je naranđasto crni. Dobro, ja sam volio samo ovi oblici, samo to mi bilo kao neverovatno. Ne moš verovati. To je iz vremena kad se nameštao screensaver dosta dugo. Screensaver i ja sam stvarno ko u ofisu, brate, čekaš da pogodi ćošak. Naravno. I onda da se vrati, brate. To je apsolutno radio. Kad screensaver pogodi ćošak je kad zalepiš sve 4 ivice. Jeste. Namestilo se samo negdje. Jeste, ceo univerzum se, brate, namestio da udari ovo sranje u ćošak, brate. Da, mislim da je to za ovu, realno. Ja isto. 150, a? Jeste.